Boga mi žestoka bila. Ej, da vidimo malo, Mina, izvoli, da vidimo šta vas ljudi pitaju. Direktno. Pitanja sa Instagrama. Jo, što je Zorka? Povreda na radu. Šta je to? Obeštećenje. Povreda na radu, molim vas. Opa. Ao, brat, pa da možemo pomognemo nekako. Zamjena dresa, drugi dres, daj. Samo moj. Mesec dana na poču. Daj, ne, rani mi. Ma ništa, preokrebala se malo. Ne, molite, toliko se dala za ovu igru, tako da ja nemam ništa. Evo, daj rakije da infekcija. Imamo ovde i Gor Krist, ja mi nešto rakiju. Ništa ne opušteno, idemo dalje, šta pita narod? Daj, da se pažem. Evo, stiže prva pomoć. Ajde, ljubavi. Evo, dok naš kosovski dečak će da ti sad... Kosovski dečak. Kosovka da malo rane ove reši. Vida. Da. Jel se sada ne boli? Ne, bre, ogiba, stvar, ove šta je ovde, ogrebala si se malo o kajiš. Dobro, okej. Ništa, veruj. Okej. Izvoli, Mina. Možemo da radimo, ajde. E, da vidimo šta je to što ljude zanima vama, Zoko, ti si prva. Prvo pitanje je da li si našla ljubav svog života? Da. Da, ja izmijenila što onako iz Zezelja, to je neka naša interna fora. On se zove Aleksandar, inače ja ga zovem Džukele, zato što je Džukela. Tako je, već 6 godina smo zajedno. Jedno 3-4 godine smo se družili i onda je to tako. Desilo se. Divno. I trajaće. Da, divno, ja ti to i želim. Hvala. Sljedeće pitanje je... Da malo na to prišli rano. Ništa. Sljedeće pitanje je šta misli o Suzani Mančić? Ko ja? Ti. Da. Ha, lepa žena, ovaj... Svojim godinama onako baš izgleda fantastično. Suzana je... Mančić. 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 Suzana. Je. I Suzana je Mančić. Tačno, da. I poslednje pitanje za tebe. Odakle je ideja za sve te psovke koje izgovore? Dobro, ti si stvarno već, tvoje neke izjave su kultne postale. Ne znam šta ti kažem, dušo. To meni spontano. Ja volim da psujem, ali privatno ne toliko, stvarno. Tako, kad smo u društvu, ovako kad se zezamo, ali ne volim kad sam baš onako besna, pa, znaš, ali dobro, ko ne psuje? Kad sam išla iz realitije, kad sam videla gde se sve psuje, ko psuje, rekla sam, ja sam malo dete, ja sam totalno bezazlena. Kad bi nas sve snimili u saobraćaju, to bi baš bilo. I nije, nema veze, i ne treba ljudima zamerati šta, nije to strašno. Znam ja biti i dama kad treba, mislim. Izvinite, molim vas. Istina. Istina, hvala, Zoko, idemo dalje. Gastos. Već mi je vruć. Da, da li planiraš ikada da se uozbiljiš? To ti pitaj. Planiram kada bude stvarno bio trenutak za to. Za sada je sve nekako zanimljivo i dalje imam tu ludačku, dečačku energiju i onda nemam pojma. Za sad se obavljam kao što treba, ovako neozbiljen. A kad sam ozbiljan, bere mi, mnogo sam loš. Da, ali lepo je sačuvati što duže tu dečiju energiju. Pa da, rete, ono, nema ko da me inspiriš, pa moram samo sebe. Pa nije ni to loše nekad, dobro. Da li bi opet ušao u reality? Iskreno ne, nikad dupetima vrata nisam zatvorio, ali za sad stvarno ne planiram, niti sebe vidim u nekom opet realityju, ali neću sad da budem kao oni, kao naš, kao Bili, pa kao nikad više to naš, to nikad više uvek ti otvori malo prozor, ako ne i vrata. Tako da za sad... Ne znam, ali ne vidim sebe u budućnosti tu. Dobro, hvala ti. Sljedeće pitanje je, koji je tvoj savršeni tip devojaka? Gola. Dobro, pa volim, onako, ne volim baš više, ne volim plavuše toliko, volim više onako malo crnke, to brinete. A volim male i da su onako guzate i da su mnogo lude. Generalno, da. Da, to je to. Ti, Lena, čovjek, baš nema šanse da se spojite. A pa nismo ni... Ne, ne, pa šta ona traži? 190, lep, fin, dobar, a ti male... Ja sam visoko 177, moram da imam kako... Pa normalno, ne, a on sve... Dobro, okej, da. Pa kao što ona traži visoki, tako joj tražim niski, jer smo iz te visine. Nadmorski. Apsolutno, apsolutno. Iz Šipova 871. E, moram tebi još jedno pitanje da postavim, zato što me jako zanima. Pitaju te kada ćeš položiti vožnju? E, položit ću vožnju verovatno na Tajlandu, jer je tamo lakše. Tamo se vozi levo, tako da ne znam. Uglavnom, nervira se u zadnje vreme, jer volim da vozim, ali stvarno nemam tu dodatno tome smara. Neki put kad se vraćamo sa neke tezge,
Ovi moji prijatelji koji voze... Da, teo sam, motor sam isto hteo da kupim i to, ali sam odustao jer nam je drug imao jako veliku nesreću. Laganini, ljubimo te, brate, puno i veliki pozdrav. Da se što pre oporavi. Da se što pre oporavi, dođeš u Amidžu. Šaj se, i onda sam odustao od toga. Položit ću kada mi stvarno bude neophodan, bude auto. Za sad smatram da... Ovo pitanje je povezano s onim prvim. Položit će kad se smiri. Da. Za sad smatram da sam nekako konstantno među ljudima koji piju i ja pijem i zašto bi ja sebi i drugim ugrozavao život. Pa šta te drugi te voze, baš te vrije? Pa drugi me voze, ono, cijel život sam direktor mali, tako da... Mislim, to samo tako hoću da kažem da bi izbjegao onu činjenicu da nema auto i da ne voze. To je stimo sam auto. Dva je, ali nemam dozvolu da... Neka je. Dobro. Bolje ovako, duže da vam traje. Tačno, hvala ti. Idemo dalje, Lena. Kako je došla na ideju da se tako ofarba? Ludom čoveku sve što pada na pamet. Šta da ti kažem, prošlo ludu već imam godinama i ovako sam sebe zamišljala, onda sam se ofarbala i to je to, ne bih sad više menjala boju kose. Malo nešto sam napravila, neki update kose, ali generalno ovako nekako sebe zamišljam i kad sam kod frizera, kad nešto, probam neku periku, nekako ne vidim sebe sa drugom bojom kose. Dobro, i stvarno ti sjajno stoji. Pa hvala ti. Već su se ljudi navikli, tako da svaka bi se farbala drugačije, ljudi bi pitali šta s tobom nije u redu. Tvoj pečar, bukvalno. Da, da, da. Ili ima peša ona iz 101 Dalmatinac, ona zla... Cruella, ali to nije relevantan primjer. A samo kosa. Samo ja nisam tako zla. Nisi uopšte zla, ti si predivna. Ali ima taj, da? To sam nešto sad kad si pitao, pa sam povedao. Sa kim želiš da snimiš duet? Pa nemam sad neku želju, ajde možda sa njim. Kad je već tu. Kad je već da snimu i duet. Šalim se. Pa nemam sad neku zamislu sa kim bi mogla, ali svakako bih voljela da bude to sa nekim muškarcem, zato što sam već imala, kažem, duet sa Slavicom i sad bih voljela da imam duet sa nekim muškarcem. Ne znam, vidit ću sad sa kim. Ali sigurno će se desiti nekako. Dobro, da se ne nadam. I posljednje pitanje za tebe, kako je Slavica Ćukteraš za saradnju? Odlično, veliki pozdrav za Slavku. Mi, nažalost, nismo uopšte reklamirali našu pesmu, nismo radili marketing, zove se pesma Sve će biti okej. To smo izbacili još u decembru, ali eto, nismo nikakav marketing radile, ali veliki pozdrav za Slavku. Sve će biti okej. Sve će biti okej, tako se zove pesma. Eto, tako da, sve najljepše. Dobro, hvala ti. Emir, kada ti je neko poslednji put slomio srce? To ih zanima. Kada mi je neko... Da. Pa kad sam prekinuo posljednju vezu tri godine i pol dana, to je to. I koji je tvoj recept za slomljeno srce? Pa samo pusti vrijeme, neko radi svoje. Super lepak. Super lepak neki, nešto. Samo vrijeme da odradi svoje i sve prođe. Da. Da li je ikada bilo nešto između Milice Pavlović i tebe? Milice Pavlović, mene. Znaš što to pitanje? Ne. Ne znam, starija je od mene i... Ne znam. Ali ja bih da moram da primetim, malo ti se smeje brk dok to pričaš. Ne, ništa stvarno, ne... Dobro. Vidi se da nije bio u realitiju. Jesi li ikada neko mi napisao ili posvetio pesmu? Pa sve pjesme nekako ove što smo do sad radili su nekako na neki način posvećene. Sad da... Jer kako letiš, takav ti pad, ne znam, ja se prolazim i posvetio sam za nekog i tako. Sad ne bi da izdvajam nešto sad. Dobro. I još jedno pitanje za tebe, kažu, zašto si toliko lep? Opa. Opa. Ne znam, hvala vam, hvala od srca, to su me roditelji valjda tako lijepo gradili i to je to. Smiksom. Biću skroman dok... Evo, brate, ja ovdje već 6 godina dolazim u emisije, nikad to pitanje nis dobio. Ma, bukvalno, stvarno su, ono, znaš, zašto si lijep, brate. Zato što su gledaoci realni. Zato što nisam ružan, brate. Gledaoci nekih gluposti, razumeš? Ali okej. Ni ja, me nikad niko ništa, sve majke. Majka napišu nekak. Joj. Eto, vi, meni zelje... Majici si uvek nekako, znaš, svako je neko to, ili nekom najbližem rođaku. Tako da... Dosta će, ljubite, pričat ćemo. Okej. Kristina. Prvom tebi su baš gledi surovi. Koliko plastičnih operacija je imala? Sram isti. Nijednu. Ali meni je drago da me tako vide, jer onda
gledaju me kao savršenu osobu. Da, da, to doživljavaš kao kompliment. Bravo, brat moj! Zašto na nastupima peva na playback? Pa, pevali smo i preko pesme, mislim, ali pevamo i uživo, tako da sve to zavisi gde je, šta je, kako je, tako da... Jasno. I poslednje pitanje za tebe, koji je razlog razvoda? Pa, ove pitanje su generalno, mislim, ja volim, zato što kako moja karijera se kreće, kako se to kaže, u usponu, jel? Da, onda se sve više ono, nekih ovakvih fanatika, hejtera ili kako god se javi. Meni je drago da ih zanima, ali o privatnom životu, ne, mislim, to... Ne, ja sam došla tu da me upoznam zbog moje muzike, ne zbog moj privatni život. I eto, kad si u usponu, onda oni prate najviše, tako da pratili su da sam ovde. Pozdrav za njih. Život je pun uspona. A Padova? A to je i ta. Okej. Okay. Zašto ovdje? Pa ne, nemam pojma. Okay. Izvinjam se. Tozla, zašto se družiš sa Gastasom? To je pitanje. Zato što smo mi balans, eto, to je možda najbolji odgovor. Znači, ja sam jedna krajnost, on je druga, on je naravno ova luda, ja sam ova malo manje luda. I mislim, mi se stvarno... Ja, možda je ovo čovjek s kojim se najbolje slažem od kako postojim, bukvalno. A nismo drva. Da. Tako da ima 1001 razlog. A to ga generalno ljudi pitaju, kao, brate, kako možeš da ga izdržiš? A ja on kad blejamo, kad radimo i to sve, kad negde idemo, ja, totalno drugi naš... Mi se bukvalno nismo... Nikad posvađali. Mislim, imaju neke, naravno, ne slažemo se, ima tu, on hoće ovako, ja hoću ovako, ili on voli ovo, ja ne volim to. Ali nismo stvarno imali nikad neku svađu gde sam ja bio u fazonu, ja, znaš, da stavim znak u ono, da, upitnik. Da, da ste suštinski imali neki problem, da. Da. Dobro, mislim da ljudi to i više pitaju kroz šalu, ne iz neke... Ne, pitali su stvarno ozbiljno pitanje, ne možete da ga degradiraš. Ono, kako je moguće se družiš s ovim likom. Razumeš, ali ono, stvarno, mi smo stvarno do jaja, ono, bre. Majke mi, tu smo ja za drugog uvek. Stvarno jedno lepo prijateljstvo i drago mi je, brate, da smo došli ovdje da predstavimo pesmu koju nismo ni predstavili. Evo ga. Suzica kreće, da. Brat, moj! Šalim na stranu, baš lijep. Imaš li devojku? Imam, nemam. Imaš ili nemaš? Ne znam. Potpuno ne znam, da. Razmislit ću ovo večeras, pošto me je pitala, sad ću malo da uključim moje, možda ne vidio gdje razmislim. Da li imaš? Koji je odgovor na to pitanje, da. Okej. Okay. Imam simpatiju. Eto. Nema veze, lepo što sam te postakom na... Okej, okay, si sad na raspustu, kad počinje škola? Pa vidi, pao sam na moru, a stvarno, ovo, vidi, kao dete u osnovnoj školi, pogledaj. Znači, ovo samo deca imaju, razumeš, i kao imam simpatiju, razumeš. To imaš simpatiju, to je lepo, okej. Okay. Ima i moj kum Ace, brate, i on je pao, ne, na, mislim, na tamo dospotora i on, brate. I on ima simpatiju. Poza moj kum uvek. Ima simpatiju. I poslednje pitanje za tebe, da li bi snimio duet sa Oginom Amidžićem? Naravno da bi. Šta će ti to za život? Pa mislim, ovo je sad glupo zato što je on tu, ali ja bi sad mogao da pričam, ja njegov rad stvarno volim. Mislim, aj nećemo pričati, ovo je sad glupo zato što si tu. Da, ali stvarno... Znači, snimio! Znači, volite, pa da si snimio. Da ga ne udišti. Da, da obećate sad narodu da ćete snimiti. Aj, snimit ćemo duet. Why the fuck not? Ajde, radimo neki. Ajde. To je jako dobro, a mislim da bi se vaša energija u studiju jako dobro sklopila, pošto ja on... Šlager na bit! Teško sarađujemo, se jako poštavamo, ali ja sam ona stvarno luda strana, on je ono, Vuk sam, moj neko voli to, ja volim galamu, volim 100 ljudi da mi aplaudiraju, tako meni pumpaju ego i ja sam mnogo kreativniji. A on je, brate, onako sam, ujutru kafa i onda on radi. Ja kad hoću da radim uveče, on neće, ja kad trebamo preko dana da radimo, ja nisam, ja sam trezan i onda nema smisla. Dogovaramo se to, Slavno. Okay. Valjda smo se dogovorili. Da, obećali ste već, da. Emire, kako si došao na ideju da snimiš pesmu o majici? Pa imao sam to dugo vremena u planu, ali nekako uvek sam dobio, pošto ja radim sve moje pesme i pre i sada, u kući Nikolić, Mića Nikolića i Saška, naravno, njegovog sina. Oni mi vode maltene moju karijeru kada su pesme u pitanju. Tako da nisam neke tekstove dobio, imali smo melodiju. Nisam dobio neke tekstove, uvijek majke nema, ja to ne volim. Pošto smo radili, svaka moja pesma je po mojoj biografiji.
od početka moje karijere, tako i do sada. I ja sam došao, pošto moja majka uvek kad dođemo kući, kad stavi da jedemo, bilo što da uradi, ona zaplače. Ali možda je to zbog toga što nas su tri brata i niko od nas nije nije u rodnom mestu i možda su te neke emocije, ja inače je ono prirodno i preemotivna, tako da sam došao do ideje da se zove pesma Suze moje majke. I uradili smo to baš onako kako stalo kad dođem kući s puta, kako ja nazovem, eto da nazovem tako, u mojoj mahali, kad se spustim dole, kad je ja, pošto je moja kuća maltene velika tvrđava u starom baru i vidi se ono na brduje i ja se ovako, tačno kako je na spotu razdere majko, ona dođe i zađe, maše, tako mi imamo naše rituale i htjela sam da bude prirodno. Jer ja to želim, da bude prirodno onako kako jeste. I siguran sam, i rekao sam i Ognjenu, ja pesmu nisam odgledao do kraja. Nisam ni večeras, veruj mi. Jer jednostavno sam tako vezan premnogo za nju, kao i svako dete za svoju majku. Ali baš ja i ona smo baš premnogo vezani, tako da sam srećan. Kao što glasi u pesmi, da si mi živa i zdrava majko ti. Bravo. Sve majke. Emire, ljude zanima, da li bi mogao da ispričaš neku anegdotu sa Šabanom? Imam ja. Jao, ne znam, možda će mi se Goca naljutiti. Dobro, ajde, preskočit ćemo. Ne, a neće, ovo je baš zanimljivo. Goca to zna. Ajde, dobro. Ovo je baš zanimljivo. Radili smo, u stvari radio je, imao je koncert u Bugarskoj. I završen, sve bilo ekstra. Normalno, puno ljudi. Ja sam imao tremu, ne daj ti Bože što je ono bilo za mene prvi put, ali sve to prošlo kako treba i kaže, meni Šale, vidimo se ujutro na kafici. Šale su ga zvali, Šale su ga zvali, tako da. Ok, vidimo se. I sedimo Šaban, ja, Goca, i ne znam još ko je bio sa nama. I Goca meni koverat. Ja stao, gledam ono, aha, uzem ja koverat. I otvaram koverat, sve popestujem. Ja iz prevelikog poštovanja, jer meni je čast da budem, kao što je možda mojim kolegama, sada da to znaju ljudi o čemu pričam, i ja samo uzem 500 eura iz koverte i spakujem ono i vratim Gordani, rekao, meni je čast bila što sam ja bio ovde i ovo je samo za moje putne troške. Ona stala, doduše nije htjela da čuje za to, ja sam bio uporan i vratio to. Da bi Goca posle nekog vremena ustala i pošla da završava još svoje obaveze žena. Šta si uradio, kaže Omer. Šta sam uradio, se prezvoju u sekundi. Pa je znaš da imamo naše rituale. Utorak, sreda, muzika, kafana, rezultati. Nisam trebao da vratim pare. Nego da mi potrošite zajedno. Trebao sam da čuvam za naše rituale koje mi... Da ti žao potrošite. A mi smo stvarno, zadnjih 4-5 godina pre njegove smrti, svaki utorak i sreda bili zajedno. I to je bilo onako, ja to ne mogu da vam opišem. To znaju malo šire naše okruženje koje je ovaj... I to je za mene bilo, eto, neko iskustvo i... Bada sam ja pored njega mnogo toga i naučio, ali eto, to je bilo jedan od dešavanja. Hvala!